Dobro jutro, komšinice. Dobro jutro. Kako stojimo s mužom? S mužom? Nikako. Posvađa smo se jutro, otišao u grad. Pa ne pitam te za njega, bre, nego jesi muzla krave. A to? Pa jesam. Evo da vidiš. Pa šta ti je to? Pa moja izlučena krava, bre, da duplo više mleka. Če da zapišem ovo? Ajde, zdravlje. Komšija, a da svratiš na kaficu? Rajko! Rajko, mene tražiš? Ne tražim tebe, nego zijam. U šta bre zijaš? Zijam je skraćenica, zapisujem, istražujem, analiziram mesecima i da vidim kako stvari stoje. Dve pune kofe mleka. Dve? A, lal ti Vera, komšinice, ajdu zdravlje. Pa gde ćeš? Ječam žito, ječam žito, majčice sjeme plemenito. Šta to miriše, kumo moja? Silaža, kume. Silaža. I zato 4 kofe mleka. Ja, svaka je čast. Zato je krava lepa i zdrava. Šta to radiš, kume? Sve mi je jasno, kume. I ovdje su korišćeni as hibridi. A bre, kume, tugo ti je trebalo. Za moje krave nema ništa bolje od as silažni kukuruz. Zapiši, zapiši. Moja zemlja, moje seme. Da i Rajkova krava sajam vidi, pomoći će as hibridi. Moja zemlja, moje seme.